brate, nijedna moja devojka nije muvana bila u fazonu, ono kao, brate, kako si, kad se smeješ, ono, ne znam nešto, nego, brate, ladno si s onim ćirićem, brate, bila, brate, ladno, brate, furaš sa onim nositim mentolom, ladno s onim Jacksonom, i je bila ti cela kurtoazija, tako da, znači, nijedna riba, svaka riba je prošla, brate. Ja sam sa svim mojim bivšim momcima ostala prijatelja, sam sa jednim, mojim prvim dečkom, uzelenje neki retar, retar, mislim, on je cool, ali, brate, baš mi se baš nismo bili dobri, a ustalo mi se nešto prepio. Moje devoječko veče, tamo na žurci. Da. Peva se, humanitar nešto u hali, Ognjen nastupa, Sloboda nastupa, mi si sedimo dalje, onda on meni kao, to je našao kao nešto da probacu, znaš. A samo sam se svima ostaš, sve cool lik, ja nikad nisam ono naš, kao sam nešto primio kiselu, to. Ako smo dobri, dobri smo, razumeš? Jedino sa tim, ali on je poseban slučaj, on sam sa sobom nije dobar. On je inače prestao se druži sa Slobodanom kad smo mi, a prošle je fazan, ne znam, 2008. Prošle je 5 godina. Muškarci su muškarci su, i on prestao se druži sa njim, zato što su on počeo zabavljati da sam mu kao. Muški su te ne prijebio, brate. Ono, to je jedina osoba. Kako sam inače izvalio svoju ribu, brate, da me vara, brate, po liku fazan. Tom liku koji ima 40 godina koji bi trebao bude šmekir, znači on ima sve što sam ja ikad teo da imam, priču sam te ono, znači tebra, znaš kad neće se pogledali liku u oči, ono tebra, brad, jeba sam ja tuđe ribe, ono, znam baš sam gotivan s njim, brad, sećam se, bila je ta riba moja pa smo raskinuli, pa se smula s tim jednim likom, ona je sad ona je sad žena mog ortaka, koji nema veze s tom pričom. Oni su sad naknadno smuvali, imaju dete, ovo. I pozdrav nije bio antipatičan kao lik, kao lik kako izgleda, ali... Ali je on ovako, dobro, vi se znate uživo i ovako. Poznajem. On je car. Ja nisam ni jedno...